Ovih dana na društvenim mrežama, a ujedno i u italijanskim medijima je odjeknula vest da će naš reprezentativac Aleksandar Atanasijević posle 8 godina napustiti Peruđu. Ni o jednom transferu se nikada nije toliko pisalo, pa su se u skladu sa tim pojavile i razne spekulacije. Kako ne bismo pali pod uticaj istih, pozvali smo Batu da nam iz prve ruke kaže šta se zapravo dogodilo i zbog čega odlazi iz Peruđe. Da, jako se dugo već piše, poslednjih mesec i po dana o tome da bih mogao da nastavim klub, to jest karijeru u nekom drugom klubu. Sigurno je svima jako interesantna situacija, s obzirom da sam ovde već 8 godina u istom klubu, u jednom jedinom klubu u Italiji, tako da sve je zanimalo da li je moguće da dođe do završetka ugovora. Na kraju u dogovoru sa klubom pre nekih 15 dana smo našli idealno rešenje, klub mi je dao mogućnost da promenim sredinu, tako da već od maja na kraju ove sezone imam mogućnost da tražim novi klub i jednostavno nije lako posle toliko godina. Ovde zaista imam veliki broj prijatelja, navijači, u Peruđi su sigurno najbolji navijači na svetu i to sam već više puta ponovio. Međutim, došlo vreme, možda sam se ja i malo zasitio, možda je i klub celo ovom situaciju kada sam imao povredu kolena, koronu, izgubio veru u mene, ali ono što je najvažnije da smo se fino rastali, da moja karijera može da se nastavi pravcem u kojem ja zamišljam. Ali sirmanijaci, odnosno navijači Peruđe, ne mogu da zamisle tim bez Bate, koji je njihov miljenik, pa su mu poslali na stotine dirljivih poruka kojima se opraštaju od njega. Stvarno, bilo je vrlo teško dok sam čitao sve te poruke. Navijači su ovde sa mnom bukvalno prve godine, kada sam došao 2013. Posle 2 godine provedene u Poljskoj, klub nije bio toliko veliki. Stigao sam u Peruđu, bilo je 230-300 navijača tokom utakmice i zajedno smo u ovih 8 godina rasli, bukvalno prvih 5-6 godina smo ređali samo poraze, stizaju neki način do finala, niko ne zna kako i kasnije u finalima gubili. Jeste da na papiru nikada nisu imali jaču ekipu, međutim oni su prepoznali da je ekipa stalno davala maksimum, da smo želi da ovaj klub jednog dana postane ono što je danas i veliko mi je zadovoljstvo i čast da vidim da toliko ljudi, da ću nedostati tolikom broju ljudi jer dao sam sebe bukvalno prvo do poslednjeg dana ovde maksimalno i eto, nije bilo uzalud. Čitajući te poruke nije mi bilo lako. Čuo sam se sa mojom mamom pre nekoliko dana, ona mi je rekla: sine, svaku poruku dok sam čitala, bukvalno su mi išle suze, a ne razume italijanski jezik. Zamislite ljudima koji razume italijanski jezik koliko je samo teško i s koliko emocija su čitali svaku poruku. Tako da velika zahvalnost, najveća zahvalnost ide njima. Oni su mi ulepšali period ovde od 8 godina i eto, što bi rekli predsjednik kluba kada smo pričali posljednji put, nadamo se da ovo nije posljednja godina da si u Peruđi, da već za par godina može se vratiti, što je sigurno želja ljudi iz kluba i moja lična. I Batina dugogodišnja devojka, odbojkašica Elica Vasileva, je takođe tužna što on napušta Peruđu. Eci Kuka, ona je izuzetno vezana za Peruđu, njoj je bilo prelepo ovde, osjećali smo se sjajno. Ona je igrala u Peruđi pre nekih, sada već mislim 12 ili 13 godina, bukvalno pre mene je bila ovde, zna koliko je ovo lep grad, zna koliko je ovde lepo za život, tako da on mi rekao: nemoj molim te, nađi dogovor, ostani tu po svaku cenu. I na kraju je i ona jednostavno morala prihvatiti tu moju odluku da napustim, da promenim sredinu, ali moramo da budemo iskreni, ove godine mi je stvarno sjajno. Ona igra u Skandiciju, sat i 10 minuta udaljenost od Peruđe, što je sjajno. Vidimo se gotovo svake nedelje 2 ili 3 puta i ništa, dok mi pravimo ovaj intervju, ona igra utakmicu i eto, želimo joj sreću. Odluku o promeni Atanasijević svakako nije doneo preko noći. Dobro je promislio i posavetovao se sa njemu najvažnijim ljudima. Svakodnevno sam na vezi sa našim selektorom Bobom Kovačom, velika zahvalnost ide njemu jer savjeti koji mi daju u ovom trenutku i što se tiče same igre i što se tiče buduće odluke su za mene od neverovatnog značaja i eto, divno imati takav odnos sa selektorom jer njegova pomoć je u ovom trenutku najvažnija. Sledeća odluka koju bi trebalo da donese je za koji klub i u kojoj zemlji će igrati od sledeće sezone. Ne sam da vam kažem još uvek, da mi ne bi slučajno nešto propalo, a malo i zbog malera. Imam 2-3 opcije trenutno sa mojim prijateljima, sa mojim agentom, sa mojim roditeljima, s kojim uvek razgovaram prije što donesem važne odluke.
pričam gotovo svakodnevno i nadam se da ću narednih nekih 10-15 dana doneti odluku. Drago mi je što je i toliko praćena ta cela situacija oko odlaska iz kluba, što mi je stigao toliki broj novih ponuda, jer odbojka obično nije bio sport oko kojeg se dizala tolika fama ili da je bio toliko zanimljivo gde će ići neki igrač, i drago mi je sam jedan od prvih ovde u Italiji da se priča toliko o njemu i o njegovom nastavu karijere. Pored svih pitanja u vezi sa Batinim prelaskom koja se postavljaju ovih dana, jedno pitanje izostaje, a to je kako se on osjeća povodom svega što se događa. Ja se osjećam super. Naravno, nije lako, kao što sam rekao malo pre, da posle toliko vremena razmišljam gde ću nastaviti karijeru, šta radim sa stvarima, kako da se preselim. Međutim, osjećam se dobro, znam da sam uradio pravu stvar, da sam donao dobru odluku, da što se tiče tog nekog odbojkaškog napretka, da je došao trenutak da promenim sredinu. Ja sam imao tu čast da posle toliko godina dobijem kapitansku traku i evo, čim sam je dobio napušta klub, ali to nije toliko loša vest i ništa, drago mi je da i na taj način završavam karijeru ovde, jer to je to, bukvalno osvojili smo puno trofeja, moj neki životni san, jer kad sam došao ovde da se oprostim od kluba sa osvojenim peharom Lige šampiona, samim tim bih osvojio bukvalno sve trofeje koje su mogli se osvojiti u jednom klubu, tako da eto, osvojio se još 2 meseca maksimalno dobro se spremim, da sačekam te važne utakmice i da se oprostim na pravi način od ovako velikog kluba. Koji je sledeći klub koji će imati sreće da Bata obuče njegov dres, vidjet ćemo. Ali ono što je sigurno, u koji god klub da ode, taj klub će dobiti ne samo izuzetnog igrača, nego i dušu.